Gde ste, narode? Danas ću vam otkriti jednu tajnu. Da li ste znali da postoji posebna vrsta narandži koja se koriste isključivo za sok? Nisam ni ja znala dok se nisam priselila u Egipat. Pa ako niste znali, ovako vam izgleda narandža koja se koristi isključivo za sok. Dakle, tanka koža, ova njena, one deblje se koriste za, da je oljuštite i da je jedete, ova se koristi isključivo za sok i mnogo je slatka. I kad je presečete, ona ovako izgleda. Dakle, tanka kožica, puno soka. I miriši fenomenalno. Da li ste vi znali za to? Pišite u komentarima jer ja apsolutno nisam znala za to. Ja sam mislila da su sve narandže, to je sve jedno te isto i od istih narandži se pravi soki i jedu se tako i tako dalje, ali definitivno ovo je bio pravi game changer za mene.